Dame i gospodo, moje ime je Helena. A ja sam Aleksandra. A ovo je Gifties Show. Da li ste se ikada pitali kako se muzika menjala kroz vreme? Koji bendovi su obeležili određene dekade, a koje pesme su preživele test vremena? Svaka epizoda Gifties Showa će se baviti samo jednom specifičnom numerom, upravo takvom koja jeste preživela test vremena, kao što je, na primer, Let's Dance od Davida Bowie-a. Ova pesma je izašla 1983. godine i vrlo brzo je postala jedan od najvećih radijskih hitova svih vremena. David Bowie, vanzemaljski kameleon poznat po svojim promenama. On je uzor svim muzičarima širom sveta, mladima i svima, zato što je originalan, jedinstven i različitih očiju. Znate ono kad kaže neko što se džegiraš, što znači da se folirate kao Mick Jagger, ali kada se bovirate, onda ste cool. Joco, možeš li nam ti reći zbog čega je za tebe lično pesma Let's Dance toliko posebna? Mene lično vraća to na detinjstvo, na onaj osjećaj kada putujete na more sa roditeljima i za neke planine te zaplakne ono plavetnilo, ogromno plavetnilo. I neko na radiju kaže zaplešite. Pesma je u isto vreme romantična i hladna. A šta ti misliš, Helena? Šta je za tebe Let's Dance? Pa znaš kako, mene nekako ta pesma baš asocira na ono što priča. Znači, neka pozitivna energija koja tera onu negativnu od sebe. Baš kao što je Bowie opisao, obuci svoje crvene cipele i otrej plavetnilo. Mislim da svi treba da obujemo malo te crvene cipele i da džuskamo, da oteramo, znaš, negativnu energiju. A jel ti nosiš crvene cipele? Ne danas, ali mogu da džuskam. Sa nama je i legendarni band The Gift i njihov famozni frontman Joca Aikula. Joco, hoćemo li mi čuti tu pesmu Let's Dance danas? Ovo je najbolje predstavlje koje smo imali do sada. Vreme je da čujete Gift u izvedbi Let's Dance od Bowie-a. Your grace should fall.
could look into my eyes. Da zagreje atmosferu među publikom. A sada je vreme za našu nagradnu igru. U tome će nam pomoći naša drugarica Neda. Nedo, potrebna su nam dva volontera koja žele da se takmiče sa nama. Imamo prvog takmičara. Imamo i drugog takmičara. Imamo stvarno fantastičnu publiku i fenomenalne dve takmičarke, savršeno se slažu uz našu atmosferu, pa hajde i malo bolje da ih upoznamo. Možeš li nam reći kako se zoveš? Nataša. Nataša, kako se osjećaš? Jesi li nervozna? Jesi li uzbuđena? Jako sam uzbuđena, imam i malo. Možeš li nam reći kakvu ti muziku voliš da slušaš? Ja slušam stvarno svašta, od klasike pa sve do pritom. A da li je za tebe bitno kakva je vrsta teksta u jednoj pesmi? Da li na to obraćaš pažnju? Jako obraćam pažnju na to, posebno zato što i sama pišem, tako da mi je tekst zaista... Pa to je fantastično. A da li bi rekla da je možda muzika koju si odabrala da slušaš imala uticaja na jezike koje si kasnije učila? Da. Pa onda ova igrica za tebe ne bi trebala da bude nikakav problem. Hajde da vidimo, ko je konkurencija? A sa moje strane je... Sonja. Sonja. Kako si ti doživjela u pesmu Let's Dance? Pa kao i sve Bowieve pesme, većina u stvari kao jednu veselu pesmu sa dubokim značenjem. A reci mi, na primjer, da li tebi bitno ritam ili reči pesme? Šta tebi više privlači ka pesmi, da je češće slušaš ono i igraš uz nju ili neku emociju da budi u tebi? Jedno i drugo, a pošto sam Bowievka kod Bowievka, kod Bowie-a, najčešće tekst. Onda u tom slučaju mislim da će tebi ova igra da bude mnogo zanimljiva. Pravila igre su sljedeća. Takmičari ispred sebe imaju tekst pesme u originalu na engleskom jeziku, kao i kartice sa rečima na srpskom. Cilj je da se od kartica složi prevod pesme, ali muzika je poezija, tako da prevod nije bukvalan. Takmičari imaju 3 minuta. Da li smo spremni? Sonja, Nataša, Nedo, 3 minuta na štopericu. Dakle, najbitnije je naći tačan redosled reči. Helena, kako kod vas stoje stvari? Imate ozbiljnu konkurenciju, da znate. Pres,
Kao čekam nešto, ne možeš da nađeš da idemo brže? Gde ti ovo dolazi? Malo vremena. Da probamo ovako. I isteklo je naših 3 minuta. Nedo, da vidimo ko je pobedio. Unapred čestitamo obema takmičarkama. Hvala vam mnogo što ste učestvovale i što ste se toliko potrudile. A sada prepuštamo našoj Nedi da odluči ko je pobednik. Nedo, izvoli. Da vidimo. Nataša, pročita nam kako si ti prevela ovaj tekst. Se baš zadovoljna, ali bilo je vrlo. Tako da, navuci crvene cipele, njiši se dok slušaš pesmu na radiju. Zatresi se, prepusti u ritmu kom. Toliko. Bravo, Nataša. A da vidimo kako je Sonja prošla sa pesmom. Sonja? Ovako, sada me bez straha pogledaj pod senkom okrutnog meseca, zatresi se kod cvet, hajde prepusti mi se, jer moja ljubav je srce slomila, ako kažeš beži, bežat ću s tobom, vas je lice svetne zvezde, što god kako god kažem, padni u zagadlje i hvali mi, navuci crvene cipele dok slušaš pesmu na radiju u ritmu gomila. Nedo? I imamo našeg pobednika. Sonja je pobednik današnje emisije. Neda će joj uručiti vrednu nagradu, ploču Davida Bowie sa istoimenog albuma. A kao utešnu nagradu, gift CD.
sada će Juca Ajkula i band Gift pokušati da prepevaju Let's Dance na osnovu ovih prevoda. Ljudi, šta ćemo da im zakuvamo sledeću emisiju? Pa počeli smo s Bowiem, možda se držimo te neke britanske alternative, neki punkić, britpop. Okay. Šta kažeš ti, Helena? Šta mislite o Oasis, na primer? Manchesterski groove.
dobra ideja.